Gospodine Povrče, ja bih rekao da je pravda bila spora, da nas je sekirala jedno vreme i da je na kraju ipak stigla. Radnički je zaslužio pobedu, vi ste debitovali na najbolji mogući način i ja čestitam i vama i vašim momcima. To je upravo to što oni treba da radi na terenu. Da poginu, da tako kažem, da bace srce, da bi stigli do bodova. Ne kažem da ranije to nije bilo, ali sam osetio nešto drugačije u igru danas. Hvala vam na čestitkama, složio bi se sa vama da smo zaslužili danas da pobedimo. Dobili smo za mene vrlo dobrog protivnika, međutim, mi smo danas od prvog do poslednjeg minuta dali sve od sebe da uzmemo tri boda. I kad nas nije slušala lopta i pored brojnih šansi do tog penala, pa i promašenog penala, pa i stative posle toga, vratilo 1 na 1 Strahinja. Jeste, vratilo nam se zato što su momci bili pravi i apsolutno su zaslužili danas da pobede. Ja im se zahvaljujem, čestitam im i očekujem da ova pobeda bude samo jedan ozbiljan podstrek za naš dalji zajednički rad. Mi ćemo razgovarati. Mene interesuje vaša filozofija, način na koji pristupate fudbalu. Mi smo razgovarali i u Kragujevcu. Jer to što vi tražite, naravno, 2-3 dana ste samo ovde bili. Sigurno će biti korekcija. Videlo se sa Đorđevskim u špicu da ide drugačije, ali to ćete vi videti. Ovo je bila treća utakmica, moja prva, ali ekipi treću utakmicu u 7 dana i gledali smo energetski da budemo pravi. Razmišljali smo i napred, imali smo negde projektovne izmene koje ćemo napraviti. Dosta tih stvari se je obistinilo. Ja sam zadovoljan danas borbenošću, voljom, željom. Što se tiče kvaliteta igre, bilo je dosta dobrih stvari, ali mislim da tu možemo da budemo još bolji. Moras igra mnogo brže. Žarko je bio pravi protivnik, veoma dobra ekipa. Ne, Žarko je vrlo ozbiljni protivnik, oni su znaju da igraju fudbal. Imaju dobre pojedince, imaju odličnog trenera, prvih 6 kola su bili bez poraza. Oni su, ovo im je sad drugi poraz u red, međutim, mislim da smo dobili vrlo dobro protivnika danas. Hvala vam za ovo radovanje danas, želim vam sve najbolje, se radujemo i dalje. Hvala, sreća. Hvala.